Ona voli moj sladoled, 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 sladoled. Mihajlo Vujić javnosti je postao poznat po svom pseudonimu i neospornom talentu. Snimio je nekoliko sjajnih pesama i naišao na pozitivne kritike svoje publike. Njegov muzički pravac je veoma interesantan i podsjeća na svetski poznate repere. Ovoga puta naš gost u studiju je Miksa. Ćao Miksa, kako si? Evo, fenomenalno. Izvini što sam zakasnio malo, ali super. Nikakav problem. Izbacio si novi album pod nazivom Ako je ovo kraj. Vrlo interesantan naziv. Koju poruku nosi? Pa nekako dok sam radio album, onako sve je počelo prvo veselo i onda je krenula ta pandemija i sve to i ono apokaliptični momenti. I bilo je prvo, radni naziv albuma je bio drugi. Znači da nam otkriješ kako je trebalo? Merkur je trebalo da se zove. I onda kako je sve vreme prolazilo, sve više je bilo to kao Ako je ovo kraj, malo sam zahucao. I drugi neki razlog, zato što sam bio u zonu stvarno, ako je stvarno sad sve ovo kao gotovo, šta bi ja to snimio, ono, koje bi sve žanrove obuhvatio da ako mi je ovo posljednja prilika. Da li si zadovoljan utiscima publike? Da li su ispunili tvoje očekivanja? Svi komentari? Jesam, onako još kao nekako nisam shvatio da sam uopšte izbacio album. Kao okej, okačeno je sve to tu ide, nego treba još da procesuiram. Javljaju se stvarno ljudi sa svih strana, sa nekim pozitivnim. Niko kao nije očekivao to. Eto, ja sam do sad kao repovo i sad je malo više to pevački i drugačije. Tako da, dosta su iznenađeni i super su kritike, stvarno. Hoćeš da nam kažeš ko je sa tobom radio na cijelom albumu, da pomenemo neke od tvojih saradnika? Pa, zahvalio bi se Regisu koji je stvarno, on je najbolji crnogorski producent sigurno, koji je radio sa mnom baš dosta na tome. Zahvalio bi se Bone & Skinu koji je isto učestvovao, Trnap Soundsu i Lanetu, naravno, i Žarku koji mi je pomogao oko miksa i mastera celog tog projekta i naravno gostima svim koji su se odazvali. E sad, jedno pitanje koje, verujem da jako interesuje sve naše gledaoce, jeste u kakvim si trenutno odnosima sa kontrakulturnom i da li možda postoji neka pesma koja je posvećena njoj nama? Ono, davno prošlo vreme, mislim kao, nemamo odnos, ono. Dobar dan, dobar dan. Sve je okej. Sve, da. A pesme, to kao, ja mislim, nije kao sada ciljem nekog. Nekako su sve to stvari koje ti se dešavaju i onda kao nastaju tako da nema posvete. Da imam posvete, pisalo bi kao za tog i tog. Ne bi se libio da napišeš? Ne, nemam problem. A pa dobro, to je ozbiljna hrabrost. Reci mi, gde možemo da te gledamo u narednom periodu? Šta publika može da očekuje te? Pa sprema se promocija, javit ću vam na vreme. Obavezno. Sad su dogovori u toku za Novi Sad, za Beograd, to je za sad sigurno. Pa ćemo da vidimo dalje, ovo će da bude sa bendom, onako veći koncert i da odsviramo taj album kako treba da ljudi to čuju i uživo. Tako da odatle startujemo pa ćemo vidjeti. O kom periodu pričamo, jel znaš? Pa o martu. O martu, tako brzo? Pa brzo, mjesec dana malo da se implementira album, da čuju ljudi pa da počnemo. Meni je mnogo drago što sam danas imala prilike sa tobom da porazgovaram o svemu ovom i nadam se da nas nećeš zaboraviti kada bude krenula promocija, da ćeš nas prve zvati da sve to ispratim. Sigurno, hvala na pozivu. I da nakon toga opet dođeš da sumiramo utiske. Dogovorim se. Hvala ti puno, vidimo se. Hvala.